Nalazim se u svetu koji se može nazvati nestvarnim svetom. To su ogledala, to su premazana stakla sa srebrom u koje ulazimo kao razna čudovišna bića koja tražimo dubinu o samima sebi, ne znajući gde će nas odvesti. Evo, ovo je jedno veliko ogledalo gde sad mogu i ja da se ugledam, a tu sam. A s druge strane, evo, imam i ja ogledalo, poneo sam ga sa sobom. To je moje lično ogledalo koje ili ja s njim ili ono sa mnom neprestano kontaktira, jer moram da se obrijem. Prisjećam se jednog filma u kojem Gary Cooper ima ogledalo, ali nema žilet. Znači on se brije sa nožem, a ja imam žilet, imam ogledalo, a opet ne znam baš dobro da se obrijem. Dugo je moj rođeni brat govorio, bre čoveče, kad izlaziš u grad, bar se lepo obrij, bar se malo doteraj, ali to je uvijek bila moja mana. I ovo je jedno malo ogledalo koje stoji u mojoj kući. Mogu da ga okrenem ovako, mogu ovako, pošto je četvrtasto, ono je uvek slično ili isto, ali to je ogledalo koje nenametljivo stoji pored jednog stuba, retko koga i vidi, upravo zato da se ne bismo ogledali ceo dan. Ljudi u gradu danas vole da se ogledaju, vole da vide kako izgledaju, upravo zato što su nesigurni u sebe. Naprotiv, ja živeći u prirodi osjećam se vrlo sigurno, pogledam u travku i vidim kako izgledam. Pogledam u granu i tačno znam kako izgledam. Jer u stvari najvažniji su osjećaji za sve ono što hoćemo da potvrdimo kako sami izgledamo. Ogledalce, kako danas izgledam? Kao da kaže, kao i juče, kao što ćeš i sutra izgledati, jer ogledalo zna mnogo više od nas sami. Ono je čudovito jer ono nije deo stvarnosti. Ogledalo je deo iluzije, kao što je to film, kao što je radioaparat koji nam stvara iluziju da nešto vidimo, a slušamo, ili film gde je sve namešteno, a deluje nam stvarno. Tako i ogledalo može da bude veoma neprijatno jer je veliki zavodnik. Ogledalo govori da smo mlađi ili stariji, ogledalo govori da smo lepi ili ružni, ali ne može da nam kaže da li smo dobri ili loši. Zbog toga ogledalo može da bude veoma opasno, jer postaje deo kulture jednog savremenog narcisa. Savremeni čovek retko odlazi na jezero da bi se pogledao i video kako izgleda i onda naravno pao u svoj odraz. Savremeni čovek više voli ogledalo. Ono ga zavodi, ono ga uči da ćuti ogromno, jer ne razgovara ni sa kim drugim nego sa samim sobom, sa svojom lepotom. I ogledala danas imamo gde god hoćete. Nema stvarnosti, nema istine, nema radosti, ali ogledala ima gde god hoćete. Ima ih u ogromnim količinama i čini mi se da danas svi mi pomalo postajemo Alise u zemlji čuda. Ogledalo je neprestano na našoj glavi, neprestano, videli ste gde ga ja držim u pantalonama, ali samo za ovu emisiju, naravno da ga ne držim u normalnim situacijama. Ogledalo je nešto što nam stalno pomaže da se našminkamo, da se došminkamo, jer nemamo sigurnosti u sebe. Kao da smo svi postali deo jednog nestabilnog, ljuljajućeg sveta, ne znamo ni šta je realnost, ni šta je irealnost, ali potreba da bacimo pogled neprestano u nama traje. Zbog toga i ja ću pomalo, kao što je Alisa ušla u ogledalo, da uđem u ovo ogledalo, da nestanem i da pronađem šta se iza njega krije, šta su to čarobni svetovi, šta je iluzija, šta je mašta, šta je bogatstvo što se krije u našoj dubini. S Bogom!